što Ljuba kaže. Ljubina ideja. Čiče ovako je govorio. A bre, kaže, ne ide to tako. Šta je, ja ne znam, taj NATO 80-ih godina, on nije nešto ni nešto neka sila, nešto NATO 80-ih godina. Evropska unija još u nekom formiranju nešto, razumeš, tako nešto, jer tako beše, ja ne znam, tako još u nekom nisu sve članice bile. I sada, ja kažem, kako bre ljudi, ma kaže, ne ide to tako, ali, mi smo kao četvrta sila, četvrta vojska Jugoslavija, sve to. Nije to, moj brate, ta sila. Neće ta sila kada bi mi sada trebali let, 81. da objavimo samo da izađe speaker na televiziji. Ajmo sad da zamislimo. Izađe speaker na televiziji, mislim da nebo kritikamo nešto, razmišljamo o sutrašnjim utakmicama, razmišljamo o tamo devojkama, curama, ženi, bjude, a speaker kaže ovako. Prekid programa. Dragi gledalci, Vrhovni savet, vrhovna vlada sa savet i vojni taj vrh, kako se to već kaže, je donela odluku da ovog momenta se objavljuje rat Albaniji. Znači, od ovog momenta je Albaniji objavljen rat. Sve sada što se dešava je vanredno stanje i tako dalje. I onda Magaš kaže, čekajte, kaže, razumete neke stvari. Zamisli u to vreme ta sila. Tu ne bi bilo pokolja, ne bi bilo ni ničega, ne bi bilo mrtvih, ne bi ništa. Prva armija, ovi čuju javno da je tako rečeno, prva, druga armija kreće dole i oni čuju da to stvarno ide. Šta bre, kakvi, nemaju pojma ovi zauzeti o svojim problemima. Ovamo i NATO-ci, ova Evropa, dok se oni opasulje armija, a gospoda koja vidi, tada nisu imali podršku za ni od koga, nigde ništa nisu imali. Znači, to bi bilo, samo kad bi krenuli mi bez dole, to bi bila takva bežanija preko Prokletija. Takva bežanija preko Prokletija, a vojska ta silna, najsilnija, četvrt najjača, zar je za nju problem bio da uđe samo kilometar u njihovu teritoriju, tu zastavljaju.